Rođena sam u Dimitrovgradu, sada već davne 1977. godine. Samo 2 godine nakon mog rođenja, porodilište u mom gradu je prestalo da postoji. Zatvoreno je. Sve buduće majke iz mog grada svoj porod morale su da donesu u obližnjem gradu Pirotu, 30 km udaljenom od mog. I svakom novorođenom detetu u listu rođenih umesto Dimitrovgrada kao mesto rođenja upisuje se grad Pirot. Kada jednom gradu zatvorite porodilište, ubili ste mu dušu. Dimitrovgrađani po rođenju su polako počeli da nestaju. A onda se desila migrantska kriza. U moje mesto je lagano, a onda sve brže i više pristizao veliki broj ljudi koji su ilegalno prelazili bugarsko-srpsku granicu. U gradu bi se zadržavali veoma kratko, odmorili se nastavljajući svoj put. Jednoga dana u tranzitno-prihvatnom centru u Dimitrovgradu pojavila se jedna mlada trudna žena. Došla je zajedno sa jednom većom grupom migranata. Izmučena i iscrpljena od dugog puta, stajala je među gomilom ljudi. Priroda je baš toga dana poželela da odradi svoje i njena bebica je htela da nam se pridruži na ovom svetu kakav god on bio. Trudovi su počeli. Nije bilo vremena da se žena transportuje i smesti u bolnicu u Pirotu. Dežurni ginekolog pri našem domu zdravlja improvizovao je porodilište. Bez većih komplikacija, mlada majka se porodila. Dobila je devojčicu. Ne, moj grad je dobio devojčicu. Zamislite, posle 32 godine u knjizi rođenih kao mesto rođenja ovom malom stvorenju stajalo je ime moga grada. Bila sam srećna. Sedim i razmišljam. Sećam se svojih porođaja i rođenja moje dvoje dece. Svi moji najbliži bili su pored mene. Imala sam sve uslove, a bilo mi je jako teško i bilo je jako rizično. Opet razmišljam. Kako je ovoj ženi, koja se iscrpljena od dugog puta našla u stranoj zemlji, porađa se, a nema nikog svog pored sebe? Čini mi se da sam tek sada shvatila kako je to biti izbeglica i to baš u najradosnijem trenutku koji se događa u životu jedne žene, kada rađa svoju decu. Kasnije sam saznala, u šta sam odabrala da ne poverujem, da mala novorođena devojčica nije izdržala put i da sa majkom nije uspela da stigne u zemlju destinacije. Osetila sam tugu. Naše Dimitrovgrađanke više nema.